On se kristališao jednog lidera. Kristalisao se zato što ga su ga događaje izbacili. I tako obično biva sa autentičnim liderima. Znači, ne nude se oni sami, nego ih događaje biraju. Iako su pravi, narod to prepozna. Prepozna tu energiju. Mislim, ja sebe ne doživljam kao političara i mislim da niko od nas koji smo napravili tu Mi snaga naroda, mi smo i dan danas samo grupa građana, mi dalje nismo politička stranka, a pogotovo njega tako ne doživljava. I on sebe tako ne doživljava. Međutim, imamo sada temu par excellence, Rio Tinto, litijum, i to, neko može, to nije politika, to je mnogo više od politike. I jednostavno koristiš sva sredstva koja su ti na raspolaganju. On nije narodni poslanik, jer on je bio na izborima ovim jesenjim, on je bio kandidat zajednički Dveri Zavetnika za gradonačelnika, ali mislim, mi smo se poznavali. I čim se to završilo, odmah smo se videli. Samo je poenta da se nastavi borba za tu ideju. I to je to. I on je sad odbornik u Skupštini grada Beograda i zamenik šef odborničke grupe u gradu Beogradu. Tako, ajde kažem, u tom smislu političar. Ali, meni se dopadaju takvi ljudi. To je jedna od zaostavština tog nekada velikog angloameriškog sveta. Volim ljude koji imaju titule, a ne razbacuju se njima, ne ponašaju se uštogljeno, da su oni sad neka veličina zato što on prof. dr. On je normalan, opušten tip s kojim možda sediš u kafani i da pričaš i o zvezdi, a i da pričaš i o litijumu. I onda on kaže, za koji dan će da mi izađe naučni rad u jednom od najreferentnijih svetskih naučnih časopisa. Onako, uzgred rečeno, mislim, meni se to sviđa. Evo. A nema mnogo takvih kod nas. Ja sam navikao na to u Americi, koja je nekad bila, i to mi se sviđa. Pogotovo što je kod nas sve obezvređeno, i diplome, i titule, i tako dalje, ispada oni koji se najviše uznose, u stvari, malo zagrebaš ispod površine i možda se postave mnogo pitanja o njegovoj diplomi. E, Ratko je sušta suprotnost, nema dlake na jeziku, kaže ono što jeste, za moj ukus je isto tako dobar zato što je u isto vreme i naučnik, a i nacionalista, on to ne krije, znači on će da govori o litijumu i o Kosovu i Metohiji. Znači, i tako taj spoj, baš smo se našli.